Zahvaljujem gospodine Bakoviću, da sam se ja pitao, ne bi ni bilo ovih govorancija, dovoljno je čuti samo ove momke i da tako otplovimo ka poeziji. Poštovani dragi prijatelji, da ne kradem vreme pošto je dragoceno, i sve uvažene zvanice, hvala vam što ste sa nama. Trudit ću se da budem što sažetiji. Oko 106 knjiga poezije stiglo je ove godine na raspisan konkurs za nagradu za Antićeve dane. Ima li šta merodavnije od te činjenice? 106 pesnika, i mladih i starih, i novih i onih koji su već popularni, smatrali su da mogu da dobiju nagradu, i nas boli srce što je samo jedan čovek, to jest jedna osoba, mogla da dobije nagradu. S druge strane, svi su je zaslužili, žiri je objavio i one koji su ušli u uži izbor. Ono što je Blagoju rutina, a to su nagrade, pa kad dobije 25. ili 35. ništa to nije za njega specijalno, ali za Kulturni centar Novog Sada je specijalna i posebna čast da dodeli nagradu pesniku takvog kalibra i takvih dometa kao što je Blagoje Baković. Međutim, tek će vreme i pokoljenja će dijelu da sude, gospodine Bakoviću, sada to možda ne izgleda u pravoj dimenziji kada o tome govorimo. Ja samo hoću da kažem, gospodine Bakoviću, vama možemo dobiti i 100 i 150 nagrada, ali pitam vas, pa vas i prozivam, ima li razloga za radost još neko vreme? A tu je i gospođa konzulka i nama je velika čast, pa ja očekujem da ona ili pošalje depešu i kaže da sam prekršio sve moguće protokole i diplomatske i sve ostale, ili će možda reći da sam u pravu. Jer zemlja u kojoj ste vi prohodali, u kojoj ste krenuli u osnovnu školu, i vaše Bijelo polje i vaš Nikšić još uvek čeka sunce slobode i demokratije u ovom veku. I ako se ne varam, ako sam dobro zapamtio, 4. april je dan kada ste se vi rodili, gle slučaja, dva dana nakon onoga što svi iščekujemo, a to je da zemlja vašeg porekla i naša bratska i susedna zemlja doživi konačno sunce slobode, pa se ja nadam da ćete vi ovu nagradu primiti lepo, ali da ćete 4. aprila kad ustanete i pozdravite Svetog Vasilija Ostroškog, pozdraviti i sunce slobode u našoj voljenoj Crnoj Gori. Naravno da onaj pustinjak iz Holandije, rok pesni, kaže nije važno odakle sam sve dok znadeš kuda putujem, ali sam ja morao i ove reči da kažem, jer smo duboko uronjeni u ovom vremenu politike i burnih događaja koji kroje mapu ovoga sveta, a vi pesnici na to ne možete da ostanete imuni. Još jednom, uz poštovanje i gospode iz naših otaca iz Srpske pravoslavne crkve, velika čast je što su sa nama i predsednik pokrajinske vlade i gospođa konzulka Crne Gore i sve ostale visoke zvanice, oprostite da sada pojedinačno ne navodim sve, Dalibor je to sve rekao. Hvala Bagoje, Blagoje, vidimo se naredne godine i bit će još mnogo Antićevih dana, još mnogo nagrada, molim mlađe da ne plaču i mlađe članove žirija da ne budu tužni, nije bilo jednoglasno, bit će prilike i za mlađe pesnike. Hvala.